Draga zbrana družba, jaz sem samo še za nekaj sekund prišla nazaj, ker sem dobila eno res lepo nalogo, ki je nihče od nas ne bo nikoli pozabil. In to se ne zgodi vsak dan, sploh se pa ne zgodi na vsakem silvestrovanju. In samo tukaj, v Mariboru nocoj, se bo zgodilo ravno to, predvsem in vami, predvsem in nami. Ampak, zato da se to zgodi, moram na oder povabiti Aleksandra iz Srbije. En aplauz za Aleksandra iz Srbije, čeprav še ne veste, zakaj gre. Aleksander, pozdravljen, dobro večer, dobro jutro. Dobro večer svima. Beseda je tvoja. Dobro večer. Zdravo Slovenijo, zdravo Maribor. Ja bih zamolio gospođicu Jasminu Šauprl da do se pojave ovde na bini. Pred svima nama, pred ovim auditorijumom. Molim te, Jasmina, dođi vamo. Ovo je ispalo ovako. Nemamo gde da kupimo cveće sada u ovom emetetu. I kako bih rekao, da ukrademo negde. A to je krivično delo, ali tako? Pošto nismo imali gde da kupimo, nemamo gde da ukrademo, onda će ispasti ovako bez cveća. Samo prsten. Zamolio bih Jasminu da dođe ovde na binu. Ako ne dođe, ja ću se izblamirati, nema veze. To je nebitno. Anita, molim te, pomozi mi da Jasmina dođe ovde na binu. Sprovedi je. Gospođica pojaviti uskoro. Ako ne, ništa, nemamo celo večer ovde. Da ne gubimo vreme, ja ću se izblamirati ovako pred ovolikim auditorijumom ovde. Ali sam ipak, kako da kažem, skupio hrabrosti da kažem da mi ta devojka znači mnogo. I da ja nju puno volim i da mi ona puno znači. I kako bih rekao, da bi za nju dao zadnju kap krvi, svoje srce i svoje sve, veoma je veliki čovek pre svega. I nisam znao gde da nađem ružu u ovom momentu, niti gde da odem da ukradem jebenu ružu. Jer vreme kao što jeste, ruža nema, a i cvećare su zatvorene, vrtnice kako vi zovete to ovde na slovenskom. Tako da, ostalo je samo prsten.
Draga devojko, Jasmina, pojavi se ovde. Ako ne, ništa, idem kući, jebi ga. Al toliko sam skupio hrabrosti da...